pošto smo se dotakli Zvezde i Partizana, ja bih samo još i reprezentaciju da ubacimo u taj u to polje. Dakle, po meni, stičem zapravo utisak da je mesto selektora takođe jedna politička pozicija i da se preko politike dolazi do mesta selektora. Od Krstajića, Tumbakovića, pa sad ćemo videti ko će se zameniti Tumbakovića. A to je jasno ko dan. Iza svega toga stoji šef države. Znači, opet, on je postavio svog marionetu, telohranitelja. Ti misliš da on odlučuje nešto sam? Taj je, naravno, pod instrukcijama ovoga svog političkog mentora, pretvorio Savez u agenciju za prodaju igrača i pljačkanje kase Saveza, jer tu stiže lova od Evropske fudbalske unije i FIFA i tako dalje. On je i predsednik Saveza, on je i selektor, on je čak hteo da bude i igrač. On je od Muslina tražio da ga pusti da odigra makar 3 minuta ono kad smo obezbedili plasma na svetsko prvenstvo u Rusiji. Da uđe, da ga stavi na spise i da uđe 3 minuta da se piše da je odigrao koke za 3 minuta u reprezentaciji. Znači, mislim, zato je i došlo do razlaza, jer on je rekao, čekaj bre, šta si ti? Uđeš 3 minuta. Je li ovo privatna reprezentacija? Zato ja to zovem kokezanija. I to su kokezijanci, sve to je privatna selekcija, to nema nikakve veze sa državnim timom. Država ne postoji, pa prema tome kako? Znači, rekli smo, postoji vlast, nema države, pa nema ni državnog tima. Znači, oni ne reprezentuju nikoga i Absolut. Nisu reprezentacija. Apsolutno. Jer vi navijate, ne navijate? Kakav vam je odnos? Pa meni bi bilo drago zbog tih igrača. Ja sad slušam, Vidić se pobunio, Nemanja Vidić. Govori ono što ja, od kad je Vučić došao na vlast, ovoj svojoj emisiji stalno ponavljam, da je to privatizovan savez, da to nije reprezentacija Srbije, da je to reprezentacija Slaviše Kokeze. Sad se Vidić javio i on u stvari govori ono što ja stalno ponavljam iz nedelje u nedelju i kaže da je to u stvari sistem koji služi menadžerima i raznim funkcionerima, a ne služi fudbalu, da se enormno bogate preko fudbala ti menadžeri i ti funkcioneri i da, rekao je, funkcioneri najblaže rečeno sumnjivih biografija. Ne da su sumnjivi, nego su za zatvor. Ali To je eufemizam za mafiju. Tako je. Ali onda se pojavio Pantelić Marko, koga je stavio za potpredsednika. I kaže, Nemanja, zabio si nož u leđa srpskom fudbalu. To je ta zamena teza. Dakle, Vučićeva vlast, od kad postoji, stalno menja tezu. I kažeš, kakvo bre dizanje monstruoznog spomenika Nemanja? A, ti si protiv Stefana Nemanje. A nisam protiv Nemanja, ja sam protiv ovakvog spomenika. I sve u tom stilu. Dakle, nož u leđa ste zabili vi srpskom fudbalu, a ne Nemanja Vidić. A zamislite, mislim, još jedan kuriozitet. Prvo pitanje, šta je motivisalo Nemanju Vidića da napadne fudbalski savez? Da li je kap koja je prelila čašu bio poraz od Škotske i neplasiranje naše reprezentacije na evropsko prvenstvo? I on svoj napad zaustavlja na nivo predsednika fudbalskog saveza i traži od Vučića da reši pitanje. Ne, nije to Nemanja. To je Nemanja Matić. Da, ali da. Tražio da podržava Vidića. Vidić nije rekao. Da, Nemanja Matić. Nemanja Matić podržava Vidića i traži od Vučića da sredi pitanje. Šta je to, mislim? Da postavi Vidića za predsednika. Da. Mislim, to je dokaz da je Vučić sve i sva, a da nema države, da nema
da je vlast sve u Srbiji. A zašto danas nemamo, evo, završno pitanje za ovaj deo, pa ćemo sljedeći deo, naravno, posvetiti tome. Interesuje me vaše kratko mišljenje. Zašto nema nekog mladog Milojka Pantića koji sada drže mikrofon da gledalcima kaže upravo istinu koju vi govorite? Nemoguće je to. Nemoguće je, jer to... Ajte. Da ste vi u nekoj redakciji, primate platu, toga živite, prvo ne da vam urednik, ne da vam direktor da a kažete, a kamoli da vi sami ne... Trebali da vas podsjećam na vašu knjigu i šta ste radili za vreme Tijanića i kako ste se vi, da? Kako ste se vi borili za svoju slobodu. Druga vremena, a? To je druga vremena. Apsolutno druga vremena, jer... A Slobodan Milošević je bio gospodin čovjek za Aleksandra Vučića. Mislim, naravno da je diktator bio i tako dalje, komunizam brani po svaku cenu i to, ali ovaj čovjek je... Nema, baš sam u vašem članku valjda to pročitao, ne znam više gde, da nema tu izbora kad idu čipovi sa ovim kockastim, nabildovanim, koji, ako ništa drugo, podele šamare tamo na izbornim komisijama, odborima, kako se to zove. Kako su to izbori? Nemoguće je to. Prema tome, Vučić je za vreme ovoga Miloševića je, kako bih rekao, profitirali su mnogi. Ali nije bilo mafije. Nije bilo mafije kao je danas. Vlast ipak nije dozvoljavala da se puca po ulicama, da se ubijaju ljudi. Svaki dan vi imate, ne samo u Beogradu, svuda redom. Likvidacije ljudi, to je divlji zapad.